Dame i gospodo, otvaram Drugu sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava.Konstatujem da imamo kvorum potreban za rad i odlučivanje.Sednici trenutno prisustvuje 11 članova Odbora.Pored članova Odbora, sednici prisustvuju i Nikola Ćorsović, državni sekretar u Ministarstvu finansija, Irina Stevanović Gavrović, pomoćnik ministra, Svetlana Kuzmančević, pomoćnik ministra, Verica Ignjatović, pomoćnik ministra, Dragana Ratković, šef Odseka u Sektoru za međunarodnu saradnju i Branko Drčelić, direktor Uprave za javni dug.Pozdravljam sve prisutne.Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda sednice.Dnevni red sednice je predložen u sazivu.Da li neko ima predloga za izmene i dopune dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red Druge sednice Odbora, koji glasi: Razmatranje Predloga zakona o izmenama i dopunama Zakona o porezu na dohodak građana, koje je podnela Vlada, u načelu; Razmatranje Predloga zakona o izmenama i dopunama Zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, koje je podnela Vlada, u načelu; Razmatranje Predloga zakona o potvrđivanju Sporazuma o zajmu između Vlade Republike Srbije kao zajmoprimca i Vlade Emirata Abu Dabi kao zajmodavca u vezi sa zajmom u iznosu od 1 milijardu američkih dolara, koji je podnela Vlada; Razmatranje Predloga zakona o potvrđivanju Ugovora o zajmu između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija za finansiranje razvoja sistema za navodnjavanje, prva faza, koji je podnela Vlada; Razmatranje Predloga zakona o potvrđivanju finansijskog ugovora Apeks zajam za mala i srednja preduzeća i druge prioritete 3/A između Republike Srbije i Evropske investicione banke i Narodne banke Srbije, koje je podnela Vlada. Stavljam dnevni red na glasanje. Ko je za? Ima li ko protiv? Moram da izbrojim, izvinjam se. Ajde, da zamolim da... Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Da li je neko protiv? Uzdržan? Konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio dnevni red Druge sednice Odbora. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da usvojimo zapisnik Prve sednice Odbora, koji ste dobili uz saziv. Da li neko ima primedbe na zapisnik? Ukoliko nema, stavljam usvajanje, odnosno stavljam na glasanje predlog zapisnika Prve sednice Odbora. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Da li je neko protiv? Uzdržan? Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik Prve sednice Odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, razmatranje Predloga zakona o izmenama i dopunama Zakona o porezu na dohodak građana, koje je podnela Vlada, u načelu. Da li neko od predstavnika Vlade želi reč? Izvolite. Samo bih vas zamolio da se predstavite, pošto obično ministra znamo. Nikola Ćorsović, državni sekretar u Ministarstvu financija. Hvala lepo. Poštovani predsedniče, poštovani narodni poslanici, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dohodak građana Vlada je podnela sa ciljem da uvede jednu poresku, pre svega uvede jednu poresku olakšicu, a to je poreska olakšica koja, prema kojoj Vlada će praktično subvencionisati deo poreza i doprinosa za novo zapošljene radnike od 1. jula ove godine. Cilj ove olakšice je da pomognemo povećanje zaposlenosti u Republici Srbiji i da na neki, između ostalog, i pružimo šansu privrednicima da, da kažem, i legalizuju jedan deo radnika iz sive zone i na taj način i povećamo prihode u budžetu i na drugi deo jednostavno njima olakšamo da kažem, legalizuju svoje poslovanje u trenutku kada i krenemo značajniji obračun protiv sive ekonomije u ovaj sistemu. Takođe, sa uvođenjem ove olakšice prestaje da važi prethodna olakšica koja je bila na snazi, koja je favorizovala određene kategorije stanovništva. To su bili radnici mlađi od 30 godina i radnici stariji od 45 godina. Hvala lepo.
napominjem da je Fiskalni savet dostavio odboru ocenu izmena i dopuna Zakona o porezu na dohodak građana i Zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, koja mu je uručena pre početka sednice. Otvaram pretres u načelu. Da li neko od članova odbora želi reč? Da li neko od drugih narodnih poslanika želi reč? Kolega Babić, izvolite. Zahvaljujem se, gospodine predsedniče. Ja imam dva pitanja. Jedno je, u poslednjem stavu člana 1. Poresku olakšicu iz ovog člana ne mogu ostvariti državni organi i organizacije, javne preduzeće, javne službe, drugi direktni i indirektni budžetski korisnici. Sjajno. Šta je sa nezavisnim regulatornim telima? Ne spadaju opet. Nema ih. Nisu navedeni. Nema ih malo. Odbor kojim ja predsedavam pod stalnim je pritiskom novih zaposlenja. Sada recimo imamo u postupku, odnosno u zahtevu nekih 80-90 novozaposlenih. Da li će to značiti za njih? Ukoliko striktno tumačimo ovako zakon, znači će. Ući ćemo u jedno pogrešno tumačenje i slažem se da ovaj zakon mora da ojača privatan sektor i opredeljenje vlade ka jačanju privatnog sektora, ali ćemo tada doći u situaciju da neko za te novozaposlene koji će biti na indirektnom trošku države traži i ove olakšice. Tako da, ukoliko se ne odnosi, predlažem, gospodine predsedniče, da kao amandman odbora, ide, pošto pošto imamo vremena do 10 sati, pa možemo da predamo i kao amandman ili poslaničke grupe ili pojedinačno, ali u svakom slučaju voleo bih da to uvrstimo. I druga stvar je, istina, nepraktično i loše je baviti se procenama. Koja je procena ministarstva, koliko ljudi trenutno radi na crno u Srbiji? Da li imate tu približnu brojku? Teško je dati tu brojku. Ono što imamo procenu, to je obim sive ekonomije, koji je na nekih 30% BDP. Da, to znam. U redu. Hvala. Kolega Marinković, izvolite. Hvala, predsedniče. Poštovane kolege, poslanice i poslanici, predstavnici ministarstva, mi smo dobili ovde ocenu ovih predloga zakona od strane Fiskalnog saveta i ona nije sporna. Ja sam sad na blic uspeo da pogledam njihovu ocenu, naravno kasnije ću to detaljnije uraditi. Mene samo zanima da li su predlozi zakona išli na mišljenje Socijalno-ekonomskom savetu, kao što to i sam zakon nalaže, jer imali smo praksu u prethodnom periodu u sazivu 2012. 2014. godine da je čak 45 zakona koji su vezani za socijalno-ekonomsku oblast, ni jedan od njih nije otišao na mišljenje Socijalno-ekonomskom savetu. Smatram da je to jako važno i da se zakoni ovakve vrste moraju slati socijalnim partnerima na mišljenje, kako bi mi narodni poslanici mogli da se odradimo u tom nekom aspektu, kako na to gledaju predstavnici sindikata, poslodavaca, naravno što se tiče države, nije sporno, vlada je predlagač ovih zakona, ali kao što sami znate, gospodin ministar Krstić je imenovan kao član Socijalno-ekonomskog saveta pre nekoliko dana, tako da mislim da bi trebao da započne sa tom jednom, ne samo praksom, nego zakonskom obavezom. Hvala vam puno. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko ne, prelazimo na odlučivanje. Ko je za da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dohodak građana u načelu? Molim, neka digne ruku. Ko je za? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, koje je podnela vlada u načelu.
Da li neko od predstavnika ministarstva ili vlade želi reč? Izvolite. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje je komplementarni zakon Zakona o porezu na dohodak građana i to je drugi deo implementacije ove poreske olakšice o kojem smo pričali u prvom zakonu. To je jedan deo zbog čega je predložen ove izmene i dopune. Drugi deo je promena stopa za penzijono i invalidsko, doprinosa penzijono i invalidsko osiguranje i stope za zdravstveno osiguranje. To je uređeno tako što je, znači, nije promenjen poreski teret prema obveznicima, samo je bolje raspoređeni prihodi između fonda za penzijno i invalidsko osiguranje i zdravstvenog fonda, kako bi se ostvarile dodatne uštede u budžetu zbog obima sredstava koji se transferišu republičkog budžeta. Hvala. Hvala lepo. Da li neko od članova odbora želi reč? Da li neko od... Izvolite. Ovako. Jesam. Sonja Vlahović, poslanik. S obzirom da sam čekala drugu tačku dnevnog reda, zato što su prva i druga tačka predloga zakona o izmene i dopuna zakona o porezu na dohodak i predlog zakona o izmene i dopunama zakona o doprinosima povezani, čitajući ove predloge, pomislila sam na sve naše građane koji su radili do sada u privatnom sektoru, koji nemaju potrebe da gledaju svoje radne knjižice zato što vrlo malo piše u njima, a sada im je ovim predlozima data šansa da imaju prijavljen radni staž i naravno ne minimalac, nego na onu platu koju rade. Onda pomislila sam na mlade koji su završili srednje škole i fakulteti koji su trenutno na birovu. Zapošljavanje, ovo im je isto šansa da mogu da pokrenu svoj privatni biznis ili da ih preduzetnici zaposle isto tako na platu na koju će primati. Pomislila sam i na sve one ljude koji su radili kod nas, koji su radili u naše firme, a koji su izgubili svoje radna mesta raznim privatizacijama, a trenutno su na birovu za zapošljavanje. I ovo im je isto tako šansa, s obzirom da je naša vlada predložila predloge zakona, da ti ljudi kojima je ostalo vrlo malo do penzija steknu uslove za sve to. Naravno, hvala, to ćemo već na sednici Skupštine. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč, kolega poslanika? Da li se neko javlja od poslanika koji nisu članovi odbora? Ukoliko ne, prelazimo na odlučivanje. Ko je za da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje u načelu, molim neka digne ruku. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između vlade Republike Srbije kao zajmoprimci vlade Emirata Abu Dhabi kao zajmodavcu u vezi sa zajmom u iznosu od 1 milijardu američkih dolara koje je podnela vlada. Da li neko od predstavnika vlade ili ministarstva želi reč? Izvolite. Znači, u pitanju je realizacija pozajmice od vlade Abu Dhabi u visini od 1 milijarde dolara. Mi smatramo da ovo je jako dobar i jeftin izvor finansiranja za nas, obzirom da je kamatna stopa 2% na godišnjem nivou i da se otplatom kreće tek za 10 godina od danas. To efektivno znači praktično poklon od nekih 300 miliona dolara na ovaj period od 10 godina, s obzirom da je sada tržišna kamatna stopa koju se mi zadužujemo oko 5% godišnje. Hvala. Hvala lepo. Da li još neko od članova odbora želi reč? Da li neko od prisutnih narodnih poslanika koji nisu članovi odbora želi reč? Ukoliko ne, prelazimo na odlučivanje.
Ko je za da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije kao zajmoprimca i Vlade Emirata Abu Dhabi kao zajmodavcu u vezi sa zajmom u iznosu od 1.000.000.000 američkih dolara, molim neka digne ruku. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dhabija za finansiranje razvoja sistema za navodnjavanje, prva faza koja je podnela Vlada. Da li neko od predstavnika Vlade, odnosno ministarstva, želi reč? Hvala. Znači, u pitanju je opet realizacija ugovora sa Fondom za razvoj Abu Dhabija, u pitanju 97 miliona dolara koji će biti iskorišćeni za izgradnju infrastrukture za navodnjavanje širom Srbije. Opet, uslovi pod kojima se uzima ova pozajmica su jako povoljni, u pitanju 2,5% kamatne stope na godišnjem nivou sa 5 godina grace perioda i otplatom koja će trajati 15 godina nakon tog perioda. Za sada je identifikovano oko 24.000 hektara koji će biti predmet prve faze realizacije ovog kredita. Hvala. Hvala lepo. Da li se neko od narodnih poslanika članova odbora javlja za reč? Da li se neko od prisutnih narodnih poslanika javlja za reč? Ukoliko ne, prelazimo na odlučivanje. Ko je za da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dhabija za finansiranje razvoja sistema za navodnjavanje, prva faza, molim neka digne ruku. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hvala lepo. Konstatujem da je odbor jednoglasno odluče da predlože Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju finansijskog ugovora Apex zajam za male i srednje preduzeće i druge prioritete 3/A između Republike Srbije i Evropske investicione banke i Narodne banke Srbije koje je podnela Vlada. Da li neko od predstavnika Vlade, odnosno ministarstva, želi reč? Izvolite. Hvala. U pitanju je kredit od Evropske investicione banke kojim se praktično omogućava još jedan izvor finansiranja za našu ekonomiju. U pitanju je prilično jeftin izvor finansiranja i mi očekujemo od njega pozitivne efekte na investicije u privatnom sektoru. Hvala. Hvala. Izvolite, kolega Marinković. Samo pitanje, ako možete da mi odgovorite koliko je jeftin izvor finansiranja i na koji način i kako će se implementirati pozajmica, kako mislite da ima taj pozitivni efekt na privatni sektor? Hvala. Znači, kamatna stopa je oko 2% i realizacija kredita će se vršiti preko bankarskog sektora. Znači da će i bankarski sektor učestvovati u nošenju kreditnog rizika odobravanja ovih kredita i na taj način praktično mi ne izlažemo državu i državni budžet potencijalnim štetama kada se krediti ne budu vraćali. Hvala lepo. Otvaram jedinstveni pretres. Da li neko još od poslanika želi reč? Koliko ne, prelazimo na odlučivanje. Ko je za da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju finansijskog ugovora Apex zajam za male i srednje preduzeće i druge prioritete 3/A između Republike Srbije i Evropske investicione banke i Narodne banke Srbije, molim neka digne ruku. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Konstatujem da je odbor jednoglasno odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Pošto smo iscrpeli predložen dnevni red, samo još da obavestim članove odbora da je po tačkama 3, 4, 5 u skladu sa članom 170 Poslovnika
o radu Narodne skupštine pretres po tim tačkama dnevnog reda bio jedinstven na ovom odboru. I ostaje nam samo još da odredimo izvestioca za predložene zakone koji su bili sada predmet rada ovog odbora. Izvolite, kolega Marinković. Ja predlažem da predsednik odbora bude izvestilac. Slažete? Ima li drugih predloga? Ukoliko nema, stavlja predlog na glasanje da izvestilac odbora po tačkama koje se nalaze u dnevnom redu bude predsednik odbora Veroljub Arsić. Ko je za? Ima li ko protiv? Konstatujem da je odluka jednoglasno doneta. Zaključujem drugu sednicu odbora za finansije. Hvala lepo.